Kakve su vam utisci do današnje prezentacije pesničke večeri? Ja sam impresioniran da je danas tako brzo vremenu organiziranja uspešno izvedena ova prezentacija međunarodnog karaktera, jer 10 različitih država učestvuju, ne u svoje pojedinice. Bilo je to uspešno i sama dva konkursa međunarodna izvedena su veoma uspešno. To mi je drago, a ujedno mi je drago da sve više i više učesnika učestvuje, jer rekao, ovaj prvi konkurs je 97 učestvovala i onda tu treba stvarno izabrati najbolje, a to su nijanse. Znači, nijanse, svi oni pišu veoma kvalitetno, ali komisija ili taj žiri stručni ima veoma dosta posla da izvoji. Jer mi možemo biti svi dobri, ali od nas izdvajaju se i najbolje. Tako isto ovi konkursi, a i ovo druženje, odnosno prezentacija, mi to je već tradicionalno, nekad izvodimo u Banja Luci, nekad Gradišci, nekada Derventi, nekim gradovima Srpske, ovamo isto u Srbiji. Često u Beogradu duše nismo imali, ovo je prvi put da u Beogradu to izvodimo. Drago mi je da se tu poznanstvo širi i mi ćemo u Ljubljani isto imati, imamo redovno. Verujem da ćemo isto preko akademije, pošto smo registrovali fakultet na srpskom, da ćemo uskoro dva modula početi izvod. Sada radimo sve aktivnosti, lobiramo i tako dalje, da bi uključili Evropsku uniju da financira. To će biti upravo fakultet lobiranja, znači i političkog, i socijalnog, i ekonomskog, i kulturnog, a ujedno će biti, mislim, i prvih puta za, znači, fakultet kulture i umetnosti, srpske kulture i umetnosti, već imamo sastavljen program, tako da se već premiče. A nedavno smo mi to i registrovali, veoma teško je išlo, znate. Ali drago nam je i nastavit ćemo sa tim aktivnostima. Kako vam se ljudi, kako vam se čini današnji kandidati, kako ih procenujete, a koliko ima ovo? Anisija je inače naš član i mi smo uspeli to na daljinu sa komunikacijama, ali ona je i predsednik Kirilice, tu je izišao susret, tako da, kažem, ta saradnja se polako širi, a naravno širi se sa društvom koji su aktivni, a ne onim koji, recimo, ili godišnje urade neku aktivnost, prezentaciju, ili ne urade. I zadovoljan sam i ja i svi moji ovi koji su došli sa mnom, to ćemo prenijeti, imamo i mi svoje medije, to ćemo objavljivati. Drago mi je da sam upoznao i medije, mislim, tu ekipe sa kojima ćemo gledati da širimo saradnju. I naravno, hvala svima i još jednom sve najbolje Srbima. Kako su vam sljedeći zakupi koliko je planu nekom dajem radu? Da, imamo mi uskoro će biti konkurs za inovatore. Znači, mi imamo dosta članova akademije iz Srbije, jer ne znam zašto se ne uključuju u ovu akademiju, što već postoji, neke nesuglasice, ali neću ulaziti u to. Iznenađeni smo da veliki broj već imamo članova upravo, mada imamo podružnice čak i po svijetu. Neke su aktivne, neke nisu. Tu smo Kiks napravili u Srbiji. Najprije je jedan preuzeo to, pa ništa nije radio 2 godine, onda je preuzeo drugi, pa isto slabo. I sad, kad smo na novo, nadamo se da će biti saradnja. Koji su uslovi da bi neko mogu da bude sam u vašoj akademiji? Pa recimo, te podružnice
zavisi koliko se ih prijavi, a mi imamo, mi aktivnih članova imamo negdje oko 50 koji su stvarno aktivni. Jer rekao sam, imamo svoje medije gdje isto pišu naučnici razno raznih tih segmenata, da li je to tehnologija ili je recimo neka nauka ili je medicina ili šta je, tako da je više tih različitih, naravno književnost, tako da. Hvala i vam.